Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Слава Святому Духу, Тресвятого и Единого Божества, Владычество Твоего пьюше, Святого Царя и Бога нашего. U godini u kojoj Republika Srbije obeležava jubilej dva veka drugog srpskog ustanka, čast mi je da vas pozdravim ovde na mestu gde se odigrala čuvena Ljubička bitka. Organizator današnje državne ceremonije je odbor vlade Republike Srbije za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije u saradnji sa gradom Čačkom. Dame i gospodo, pozivam vas da pristupite ceremoniji polaganja venaca i odavanja državnih i vojnih počasti. Počasni! Pozdrav! Potreba za slobodom uvek postoji. Važna je jaka želja i uverenje da se sloboda može dotaći bez obzira na prepreke. A šta je tebi važnije? Istina ili sloboda? Bez istine ne možeš se primaći slobodi. Ako se istina odvoji od slobode, gubi se jedno i drugo. Pa znači, na ovom mestu pre 200 godina udružile su se istina i volja za slobodom i tako smo pobedili. Da, da. U pravu si. Slažem se, dušo dedina. Ali, hajde malo da slušamo vetar. Ajde, ali žmureći. Dobro. Pa možda tako čujemo glasove onih koji su ovde pre 200 godina uticali na našu sudbinu. Evo, ja ću prvi da zažmurim. Ne, čekaj. Moram nešto da ti priznam. Šta? Opet si se zaljubila. Jesam, ali nije to. Htela sam da ti kažem da... A deko, ovo mi je najlepši rođendan do sada. Ajde sad da slušamo vetar. Dam bam bam dam bam bam dam bam bam da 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 znaš li odakle si sine da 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 pogledaj planine sive da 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 zejtim likom sveće procalo šumadion sunce zasjalo